Ćao svima, nalazimo se u Galeriji Novembar na izložbi Jovana Matića koja se zove Zona obilovanja. Ćao Jovane, hoćemo da počnemo ovaj razgovor temom zone obilovanja. Šta znači zona obilovanja i koje radove nam sada prikazuješ, a da nismo mogli da vidimo na tvojoj prethodnoj samostalnoj izložbi koja se isto nedavno odigrala? Pa, ta zona obilovanja je nekako za mene prirodan progres od te prošle izložbe. Znači, ta prošla izložba je bila samo u keramici i ona se odnosila na jednu problematiku o kojoj sam razmišljao. I na taj način ova sad zona obilovanja koja ne predstavlja samo u keramici, nego u dosta nekih materijala, dosta kombinacije. I može da se gleda kao taj progres u tu ideju koja više nije samo jedan detalj. A kad govorimo o tehnici, ljudi često pitaju za materijale, pa ću tu da ti postavim par pitanja. Jedno je kako je došlo do proboja u skulpturu i kako je došlo do toga da radiš sada u materijalima koji se, ne znam, 3D modeluju i štampaju od nečega što je prvo bilo rađeno u porcelanu, keramici, nečemu što je tvoje primarno, da kažem, zanimanje bilo. Pa, skulpturu sam oduvek želeo da radim, ali zbog tog materijala keramike nisam imao mogućnost da radim neke velike formate. I onda sam uvek tražio neki način kako bih to mogao. I onda sam krenuo da razmišljam o tim nekim drugim materijalima. Naravno je to i tehnologija koja nam sada omogućava da radimo neke stvari koje pre nismo mogli, kao što je to ta 3D štampa. I ja dosta ove skulpture, kao što možemo da vidimo, one su prvobitno bila modelovane u 3D programima i onda kasnije su ti modeli štampani na 3D štampačima u manjim dimenzijama. I meni je jako zanimljivo kod tih radova, baš to što oni predstavljaju, što oni mogu na neki način u raznim dimenzijama, od baš minijatura do ogromnih formata da se prave. Ali mogu i različitim materijalima takođe? Mogu i različitim materijali, od štampe pa do, mislim, drveta, ovo je na kraju stirodur taj. Da, tako da je pružilo ti širok spektar mogućnosti. Ovde dve skulpture koje vidimo su od stirodura i jednu imamo skulpturu od metala u drugoj prostoriji. A zanimljivo je i kako si ostao pri keramici, odnosno porcelanu, kada apliciraš jedan mali deo tog paterna na slike i na radove, kao da kažemo mix media instalacije u drugoj sobi takođe. Reci nam nešto o toj tehnici, na koji način obrađuješ taj porcelan, pošto su svi bili začuđeni da je to uopšte porcelan, pošto je jako krhk, izgleda kao zaista pravo odrana koža. Pa to je jedna tehnika kojom se ja bavim još od fakulteta i to je taj papir porcelan. Dosta sam dugo istraživao to materijalu i shvatio sam da je najbolji bar za ovo što ja radim, zato što tu se baš meša celuloza sa porcelanom i on daje strukturu tom porcelanu kad se suši i kad je vlažan. Kad je vlažan dobije neku strukturu, da kažemo, baš kao da je prava koža. I onda može da se oblikuje na način na koji običan porcelan ne bi mogao da se oblikuje jer bi pucao. On je dosta fleksibilniji, a onda i kad se osuši, on nam daje tu mogućnost, zbog tih vlakna koji se nalaze u njemu, daje nam tu mogućnost da može jako lako da se pomera i da se prenosi, jer to bude poput nekog kartona. Pošto smo pričali o tehnologiji dosta, sad ćemo malo pričati o temi. Odakle uopšte tebi ideja za ove mrtve životinje čije obrise možemo vidjeti i na skulpturama i na slikama i kao da ih obsesivno ponavljaš u svakom mogućem radu, pa me zanima zašto si toliko opsednut njima, kako je do toga došlo i šta predstavljaju? Jako mi je zanimljivo bilo kada sam gledao te sve moguće kože koje mogu da nađem, zato što mi je jako zanimljivo kako to izgleda kad je trodimenzionalno i kad se baci u jedan prostor. A šta je to što te fasciniralo kod same životinjske kože? To zvuči onako malo bizarno, želela sam da vidim razapetu životinju. Pa, životinjske kože su mi zanimljive. Koža generalno je neki naš štit. To nas na neki način definiše i iz mog ugla koža može biti nešto što smo mi sami. I skidanjem te kože svaka životinja će izgledati veoma drugačije i nekad nećeš moći da razlikuješ tačno koja je to životinja samo sa tim telom, a i sa kožom odvojeno. Ali to u jednom ima svoju neku formu koja je uvek jedinstvena. A sam simbolizam te životinje u kontekstu savremenog društva? Pa te sam ja kože poistovetio sa ljudima i generalno životinje i način kako se čovek ophodi prema i prirodi i prema drugim ljudima.
To jeste, mislim, zanimljivo je što kažeš da kao prikažeš odnos čoveka prema životinji ili prema drugom čoveku, a nigde na samim radovima nema surovosti. Mi ne vidimo, kao da su potpuno estetizovani i lišeni zapravo te surovosti o kojoj govore. Kako sam doživljavaš taj paradoks? Da li ti ljudi često ukazuju na njega i... Pa jeste, to je isto jedna od mojih, da kažemo, ideja, da to jeste lišavam te surovosti, da ja to prikazujem na neki dopadljiv način. Isto kao što se na neki problemi da nama ukazuju, generalno nije sve uopšte iskreno, niti je sve direktno, nego sve ide nekim zaobilaznim putem. Kao da je ta estetizacija zapravo jedini put da ti ljudi čuju tu poruku. Pa da oni pogledaju i posle toga možda i da se zapitaju zašto baš tako, da. I isto ta estetizacija je način da ljudi gledaju na drugu stranu. To je neko rasparčavanje tih nekih segmenta koji nama kao ljudima generalno smetaju, je ono što ljudima isto omogućava da uzimaju i da konzumiraju sve te stvari. Tu sad ima mnogo primjera u kojima mogu da se navedu, da, s obzirom da živimo u jednom visoko-konzumerističkom društvu. I jedno pitanje za kraj je šta možemo da očekujemo u narednom periodu kada su u pitanju tvoji radovi, da li ćeš ići u istom ili sličnom maniru, da li ćeš promeniti možda tehnologiju, šta je nešto ako si već ovaj opus zaokružio, o čemu sledeće razmišljaš? Pa što se tiče budućnosti, ja hoću da nastavim da istražujem, hoću nekako mi je ovo možda čak i neki početak nekih novih stvari, a da kažem da sam zaokružio neke stare i vidim da ću dosta eksperimentisati sa ovim velikim formama. Možda ću malo i da pobegnem od nužno tih nekih životinskih forma, možda hoću da krenem se bavim još nekim drugim. Kao što to se može vidjeti na ovim radovima, like, dislike, da, u nekom tom smeru hoću da krenem. I hoću tehnološki isto dosta da se pozabavim, da vidim koje su to sve mogućnosti, kako mogu još da te moje radove istaknem, da doprinesem na taj način. To bude ta ideja, ali da još bude tehnološki zanimljivije. Dobro, hvala ti što si pričao danas sa nama o svom radu. Jovan će narednih godinu dana provesti u svoje istraživanje i rad u Japanu, pa ćemo nakon njegovih studija moći možda vidjeti jedan novi opus i jedva čekamo da vidimo šta će to biti, da li će to biti nešto novo, da li će japanski porcelan uticati na Jovanovu tehnologiju rada ili će možda otići u potpuno drugačijem smeru, vidjet ćemo. A ovu izložbu Zona obilovanja publika može vidjeti do 13. februara u Galeriji Novembar, tako da vidimo se i uživajte na izložbi.